Mi što smo prošli opsadu Sarajeva, od toga nećemo imati, razumije se, ništa. Iskustvo koje nam neće ni za što služiti. Kao da si bez ruku ostao, a violinu osvojio, kako bi rekao, Rasko. Niti ga možeš drugima ispričati. Zar drevni krčak može se zamisliti po ruški dospjeloj do našeg vremena? Treba da sve u duši zaboravimo i da zaboravimo. Ali bar ćemo, nadam se, ostati imati trun više samopoštovanja, ko bokser koji primi milion udaraca, a na nogama ostane i njegovomu unakaženu lice iz ogledala kazuje ko je u istinu. Iskusili smo vlastite granice. Jer znati ko si, to je uvijek bila privilegija žrtve. Znati koliko možeš podnijeti, a da se ne razletiš u parampažat, to je i metak jedini koji ćeš, ako preživiš, iznijeti iz ovog rata beskrajnog komarama, što je mađioničar izvlači iz šešira. To znanje sablja je koju nećemo potrzati svaki čas iz korica, ali bar ja ću držati šaku na njenom balčaku. Hvala.